Gospodine Milutinu, Kostiću Milutinoviću, dobar dan. Dobar dan, uveliko dobroveče kod nas, Nešo. Dobro, kod nas je, evo, tu je podne, ali dobro, razumemo se lepo. Najpre moram da kažem da ste vi otac našeg futbalera, Alekse Kostića Milutinovića, da je dečko dobar, očigledno na tatu dobar, da se dobro snalazi i moje mišljenje je da će napraviti dobru karijeru. Tek toliko da tata ne brine. A dobro, te neke stvari futbalske što se njega tiče su se izdešavale u tom periodu kad sam ja uveliko bio ovde, tako da ja nisam imao puno uticaja na neku njegovu futbalsku karijeru u zadnjih 6-7 meseci. Znam i pratim i u kontaktu s njim, vidim da je on zadovoljan, vidim da to ide u dobrom pravcu što se njega tiče i to je ono što je najvažnije u ovom trenutku. On je došao iz jednog ranga nižeg u jedan viši rang gde je svakako sve to zahtevnije, gde su obaveze velike i ja se nadam da već tamo na proleće, da je on već prebrodio tu neku početnu krizu adaptacije koju je imao i da će već na proleće da u velikom delu pokaže sve ono što fudbalski zna i što je naučio. Kada budete došli u Srbiju, bit ćemo, pretpostavljam, u prilici da porazgovaramo sa vama i sa Milanom. E sad mi recite, kako je organizovan rad sa mlađim kategorijama? Koliko Kinezi poklanjaju pažnju tim mlađim kategorijama? Prosto je neverovatno, čak smo i mi iznenađeni koliko se ovde ulaže uopšte u taj školski sport i uopšte u razvoj tog nekog bazičnog sporta, samim tim i fudbala. Mi smo ovde na periferiji Kohoda, Šengli, to je možda mali gradić, mali za ove prilike ovde, s tekih 30-40 hiljada ljudi. U krugu ovde od jednog kilometra, ja mislim da imamo nekih 7 do 8 terena sa veštačkom travom. Svaka škola ili svaki univerzitet je u obavezi da ima 1 do 2 terena sa veštačkom travom koji su u globalu osvetljeni, znači imaju rasvetu, imaju reflektore. Uglavnom, dosta ulažu u sport, oni imaju te neke svoje ambicije i neke svoje planove da u nekim godinama koje dolaze da budu neko i nešto što se fudbala i fudbalskih rezultata na globalnom nivou tiče, a opet kažem, ono što je kod nas i ovu organizaciju kako mi vidimo ovde, ima tu nedostataka, ali svaka selekcija ima svog trenera, ima svog asistenta, trenera golmana i ono što po meni je jako dobro, zaista uslovi u kojima mi radimo, sva oprema, sve ono što prati rad naš je zaista na vrhunskom nivou. Ima dosta trenera iz Srbije, iz Evrope, što pokazuje da Kinezi žele da usvoje neke nove vrednosti u odnosu na ono što oni znaju. Pa ja mislim da je još svojevremeno Bora Milutinović, koji je 2002. i jedini odveo kinesku reprezentaciju na svetsko prvenstvo, ostavio taj neki evropski trag, da kažem, u ovom kineskom futbalu. Zadovoljni su pre svega, ja mislim, radom svih inostranih trenera, zadovoljni su radom pogotovo trenera iz Srbije, ima ih dosta u ovom delu Inner Mongolije, to je nekih 800 km od Pekinga, smo jedino nas trojica, nekako da kažem, mi smo reprezenti tog srpskog futbala ovde i mislim da to zaista ide u jednom dobrom pravcu. Deca odlično reaguju na uopšte taj naš odnos prema njima, usvajaju te elementarne stvari jako brzo, to je jako interesantno, mi smo mislili da će to ići mnogo teže sa njima, međutim, deca jako brzo usvajaju, na kraju krajeva Radnički Pirot je imao iskustvo da decom iz Kine, koje su, ja mislim, u tom nekom omladinskom uzrastu ostavile jako dobar utisak. Neka to bude za danas. Čeka vas večer, noć i onda život. Kad imate treninge? Kad radite? Pa ja radim sa ovom najstarijom generacijom u 17. Oni će sledeće godine biti u 19. kao najmlađi. Postoji ta neka varijanta da oni se takmiče, ta super liga Kine i da krenemo da putujemo po celoj Kini. Ja radim prepodne, pošto moje deca idu prepodne rano izjutra u školu i onda imam tu mogućnost da radim sa njima sad u teretani, a onda su popodne slobodna
i neki, mislim da je meni trening u pola dva, to je pola pet izjutra kod nas, ili pola šest. Da. Otprilike kad ja radim taj drugi trening u toj sali, i to je to, otprilike dva treninga dnevno, dnevno se rade, ove mlađe kategorije rade po jedan trening dnevno. Neka to bude to za danas, mnogo vam hvala, pozdravljam vas, neka vam služi da, pa ćemo se čuti i vidjeti. Pozdrav, Čebinac. Pozdrav. Hvala, živjeli.